Imao je želju da napravi jednu kompaniju koja će se bavi AI-em u igrama. I želeo je AI, između ostalog, da implementira i u igrama, u Two Desperados i tako dalje. Ja sam inženjer, ja volim da pravim stvari, imam iskustva sa svim tim i onda smo se negde skontali da hajde da krenemo od toga da pravimo jednu sveobuhvatnu analitiku, dakle jednu platformu za analitiku. Ali je to nam ideja za proizvod, kao što imamo Game Tuner, možda nam treba ChatGPT Tuner koji kompanija može da uhvati da vidi kako njeni korisnici kad budu rasle aplikacije koje koriste OpenAI-ove API-ove, da vidi analitiku i da radi tuner toga.